ekipa Leskovca je jedna neugodna ekipa koja igra sa svih 12 igrača u rotaciji, gde svi u proseku igraju preko 10 minuta i baš su teške za scouting, da kažem. Nikad ne znaš od kog igrača će da preti najveća opasnost i ko će da se razigra, to je i njihova brza igra je najveća njihova prednost. Znači, mi smo ih dobro skautirali, dobro videli njihove akcije i znamo dakle ih preti opasnost, tako da znamo već kako možemo još danas da ih napadnemo. Posle ove dve vezane pobjede, da kažem, prvi put u ovoj sezoni, posle dve vezane pobjede, imamo za cilj da gostom jednoj tradicionalno neugodnoj ekipi Leskovca, tamo kod njih je uvek pravi derbi, kao i ovde kod nas, znači to je prava derbi utakmica, oni nisu nepobedivi tamo, mi imamo dosta igrača koji mogu da igraju u kontinuitetu dosta minuta i da izdržimo to njihovo trčanje, tako da sigurno nećemo imati problema tamo. Znači, sigurno idemo da se nadigravamo, pa sad da li ćemo doneti bodove iz Leskovca ili ne, to ćemo da vidimo već u subotu.